smo i da ćemo da igramo igrice. Prvo smo igrali Capybara Rush. Nisam mogao da pojačam jer su kosili. Sad malo se čuje. I sad ćete da vidite, vežbao sam. To jest, ne mislim vežbao, igrao sam. Pokušao sam par puta i sad ćete da vidite najveći skor. Najveći skor mi je 12.500. Jel vidite koliko sam bolji od prošlog videa. Imamo skakulje. Skakulje, plazma. To, pokupio sam. Ne. Nemoj da mi izneverite skakulje. Ot, pobegle su nam skakulje. Imamo skateboard! Kako se spusti? Uzet ću ovo da letim, da skupljam konice malo. Igraćemo 3 runde. Za svaki ćemo izaberemo novi skin. Prvo ćemo izaberemo plazmu normalnu. Prvo smo uzeli plazmu koju svi znate da je normalan ukus. Sad ćemo uzeti plazmu čelade. Ovo je normalna plazma. Uzimo sigurno svi. Ovo zemlje. Svaki drugačiji ima neke prekoze drugačije. Imamo da biti skakulje. Uzet ćemo... Namogla sam ono kupiti, svoj nisam stikala. To je, bio sam za strane, nisam... Nisam vraćao pažnje. Igrat ću još... Još jednu ću samo da vidim sa njim, zato što... ...sam mnogo mnogo... Da bude imao tako mali skor, odigram još jednu. Nemam double jump. Ne mislim da imam. Još malo sam završio ovo, imam 46%. Dobro, ajde do 100% da vidimo kako će izgleda. To jeste šta ćemo da dobijemo na 100%. Ali nikad nisam dobio pa da vidim šta je na 100%. Samo da se ne ukucam. A ne! Tu ću da... Da pauziram. Sada ću staviti da se ne čuje ništa zbog kosačice.
I sada ćemo da igramo ovo. Već sam probao da snimim video, ali nešto mi nije uspjelo da se snimi. Predugo je trajao, sad ću da vam pokažem sve što sam dobio. Dobio sam ovu ribu. Ovu. I sve tako. Isto sam dobio i neku ajkulu. Postavit ću vam sliku ako budem mogao. To sam ga dobio iz prvog. Dobro, sada idemo. Imamo 5 minuta za ovu igricu. Imamo još jednu igricu da igramo. Ja uspeo sam 41 kombo. Ide. Za neku ribu. Vidite kakav mi je kombo. Veliki mnogo. 34. Wow. Ovog snapera stalno dobijam. Na svaki put kad igram ja dobijem njega. Ovu igricu ako video bude prešao, to je ako u komentarima namestit ću da mogu da se pišu komentari. I pišite u komentarima da li da nastavimo da snijamo ovako kad igramo igrice ili samo da snijamo neku od ove četiri igrice. Što je ovo? Nova igra. To je nova riba. Je li ovo nova? Mislim da jeste. Gruper. I ako bude video imao 5 lajkova, napravit ću ime Chicken Fries za ovo. Da vidim u Boss Collection šta je. Šta je Dream Team? Dobro, ne znam šta je ovo, pa neću. Dobro. Ali? Ajde. 40. 39. Ovo je nova riba. To je tajkula. Ovo ću da uslikam. Onda nađem gdje mi je ono, gdje mi je kamera. O da, ja sam tu sada. Već završio, ali dobro. Kombo, ajde, dobar kombo, ajde, dobar kombo. Mislim da će ovo moći do 40. Ne, ne, neće moći do 40. Za 41, wow. Čekaj bre, gdje mi je kamera? Dobro, evo me, namestio sam i screenshot, ako dobijem neku dobru ribu, uslikam. Ajde da dobijem dobar kombo. Ovo mislim da neće moći do 40, ili moći ću. Samo da ja nešto ne uradim, neće moći. Ovo je ponovo. Snaper. Znači, ne mogu da dobijem ništa, dobro, ne mogu. Jedino što sam dobio neku ajkulu, postavit ću vam sliku ako budem mogao. Ja ne znam kako to, ali pokušat ću. Ovo mislim će moći do 40. 41 mi je najviše. Grout, njega već imam. Dobro, ajde da vidim, snimam već 3 minuta. Ovo izgleda kao da je neka velika riba, mislim da je ponovno neka ajkula ili je snaper. Zašto je snaper težak? Mislim da je snaper, nije. Nije, ovo je rare sheep shed. Šta mi izlazi ime da napišem? Ajde. Ajde. Ajde 40. To 40. Hogfish. Ovo već imam. Da vidim, ne mogu ništa da gurem sada. Malo ću pauzirati, igraću da dobijem nešto dobro. Samo još ovo. Da odigramo. Ajde.
Ovo je snaper, 100%. Nije, ovo je... Jeste, snaper. E, sad ću da pauziram. Dobio sam iz prve grupera. Iz druge sam dobio barakudu. Iz treće Black Sea Bass. I sada ćemo da se prenesemo na sljedeću igricu. Evo nas u zadnjoj igrici. Za danas. Sutra ćemo objaviti nešto u FIFA Mobile. I od prilike kad se završe, kad izađe EAFC, ću da nećemo više uopšte snimati mobil. Evo nas nastavljamo. Evo nas nastavljamo. I još malo dobijamo novi auto. Nisam, to jest ovo sam igrao pre par godina i na kraju videa ću da vam kažem kako se zove igrica i pokazat ću vam kakav je, mislim svi znate kakav je logo, 100, barem 50% od vas zna kakav je logo. Ne, nisam stigao da uzmem metkić. I nastavljamo. Kako sam uspeo ovo, ja ne znam. Joj, koliko mi je malo ostalo. 21. Daj mi brzo ono da popravim. Gde? Ne. Evo ga, bare malo. Aj, pokupi ga. Dobro? Ne! Dobro, 20. Mislim. Da pauziram. Dobro, evo me, nastavljam. E, vidite, još malo mi treba za auto. Sad idem da popr... Dobro, evo nas, imamo, dobili smo novu gumu. Otvorili smo bronze pack, ali sam slučajno pauzirala. Dobro, sada ćemo da nastavimo. Od prilike ćemo da snimamo dok ne dobijemo sljedeći auto. I onda ćemo da završimo epizodu. Šta sam ovo uradio? Dobro, evo ga, da se popravim cijelo. Ne! Ja ne vidim koliko imam od ovog... Mislim... Da mi se popravim. Popravka. Dobro. Aj samo tamo nima da ga popravim. Ne! Dobro, došli. Mislim da sam dobio novi auto. Otvaram ovo, dobio sam ponovo ovu gumu. I ovo što ne znam šta je. Neću ovo jer imam samo za 5. Dobro, idem da stavim. Dobro, stavio sam već. Uzet ću ovu gumu. Otprilike da mi je ovo zadnje. Zadnja runda koju igram.
Dobro, do 3000 skor treba bi već da dobijem novi auto ili do 5000. A ne. Koliko sam ga preskočio, ja nisam ni vidio da, da ima ovaj... Uj! Joj. Uuu, ne! Ne! Otpade mi hauba. Uj! Pauzirat ću malo. Treba mi još 1500. Znači, ovo bi trebalo da mi bude zadnja runda. Ili ne. Dobro, evo nas, treba mi još 900. I ja ću to lagano da dobijem. Joj. Lagano da dobijem. Ajde. Ne. Dobro, ajde. Još jedna. Mislim da... Da već treba da ga dobijem. Sada ću da se negdje ukucam. I evo ga. Mislim da smo dobili novi auto. Jesmo. Novi auto. I to će da bude kraj ovog videa. Ćao.